Domaćica je prvo gledala sa interneta, uključila kompjuter, pogledala na internetu kako se uz pomoć lakova za nokte farbaju uskršnja jaja. I evo sad ćete da vidite tehniku, pogledajte dobro, a mi ćemo posle da vidimo da će nam ispasti. Da li je to sa interneta stvarno tako? Naravno, stavite na onu stranu koja vam je za izložbu. Nema veze što smo slomili s druge strane.